mene zove Pižon, on ima malo onako čudan, jel dolaziš? Dolaziš, Jarko? Rekao, šefe, dolazim. Imaću problema u klubu, rekao mi ovaj Benito Floro, ako odem na olimpijadu, nemoj da mi se vraćaš. Jel dolaziš? Ja rekao, dolazim. Bićeš kapitan. Ja tek sad dolazim. Kako ću da budem kapitan? Pa ne dolazi niko. Komuna.